zašto se tako ponašaš? U čemu je problem? Elma, pusti me, molim te, dosta mi je svega. Zar nisam zaslužila da mi kažeš u čemu je problem? Imam problema s Emirom, žurim sad. Vidjela sam ga u parku, kaže da ga čeka Jaran. Kako misliš, nisi donio pare? Pa nema, brate, donijeću, sačekaj me malo. Ne mogu da čekam, dosta mi ješi. Dobro, što se desilo? Jesam, dobro sam. Šta je ovo? Odakle ti to? Reci mi šta je ili da zovem policiju? Imao se problem sa dilerom, dugujem novac. Koliko novca mu duguješ? 100 maraka. Halo, gdje si? U redu, možeš li doći u park za 5 minuta? Važno je. U redu. Ovo nije kraj, ova priča će se nastaviti.